Šta ste napisali? Rekli su da dođemo kod njih. Oni su daleko, nemam mi s čim ići. Reći ja njima da ne možemo doći. Ne smijemo mi da propustimo tako dobre cure. Pa šta da radimo? Znam, imam jednu ideju. Ukrašćemo auto od komšije. Jesi normalan, ne smijemo mi krasti auto. Pa ne smijemo mi puno toga, pa i opet radimo. Onda će napisati ženskima da dolazimo za pola sata. Ovo je auto od komšije. Joj, jesmo ružno auto. Nema veze, bitno je da vidimo ženske. Hajmo. Kako ćemo ući u auto? Provalit ćemo vrata. Hajde, nemamo čitav dan. Pa neće da se odključa. Šta radiš, to je normalno? Razbijam prozor. Tiho, čuće nas neko. Kretenu, šta radiš? Pa razbijam auto, hoću da uniđem u njega. Čekaj pa da ja probam. Pa glupa, neotključano je. Šta ćemo sada? Moramo da upalimo auto. Pa kako se auto pali? Sad ću ja probati. Neće da se upali. Pa kad smo ukrali najgore auto. Hajde poguraj da upali. Ko je ovo sranje? Djeco, šta radite u mom autu? Otkud ja u tvom autu? Ljudi, ako želite još ovakve ludi video, subscribe-ujte na moj kanal. Pozdrav!